neuki ljudi i oni koji žive u svetu mogu da se spasu. Kazivanje svetog Genadija, patrijarha Carigradskog, o strahu Božijem. Neki ljudi iz naroda koji su nemarni za delo svoga spasenja, kada se sa njima otpočne razgovor o spasenju, želeći da opravdaju svoj nemar, vele: ja sam čovjek neuk i neupućen i ništa o duhovnosti ne znam. A drugi se opravdavaju ovako: imam ženu i decu i stalno sam u tolikim brigama, nije mi do spasenja. Pogledajmo, braćo, da li je to zaista tako? Zašto se uznemiravaš, čoveče, veli patrijarh Carigradski Genadije u svojoj besedi, tragajući za mnoštvom knjiga koji bi te upravljale kao onome što je korisno? I zašto pristupaš svim mogućim učiteljima govoreći: naučite me kako da se spasem? Postoje dve knjige koje uče spasenju. To su strah Božji i pažljiv odnos prema sebi samome. Čitaj ih i razumećeš sve zapovesti Božje. Tako postupajući, ugodili su Bogu sveti njegovi, razumom čistim i vrlinskim življenjem. Neki od njih nisu imali ni knjiga, ni učitelja, pa su ipak dostigli spasenje. Kaži mi kako su Bogu ugodili Avelj, Enoh, Noje, Melhisedek, Avram, Isak, Jakov i drugi pravednici pre Mojsija, koji nisu znali za knjige, koji nisu imali učitelje i koji su svakda imali Boga pred sobom. Također i u Novom Zavetu mnogi sveti bili su obični ljudi, jedni pastiri, drugi ribari, i samo malobrojni su spadali u red viđenijih i bogatijih građana. Ali svi su oni pribegavali Bogu i spasli se. Zato se nemoj opravdati govoreći: neuk sam i nisam kadar da se vladam po zapovestima Gospodnje. Nemoj tako govoriti, nego se moli Bogu za pomoć i On će ti je pružiti. I nemoj govoriti: živim u svetu i zato nisam u stanju da ispunim sve zapovesti Božje. Moguće je držati zapovesti i živeći u svetu. Bilo je i među svetima oni koji su živali sa ženama i decom i u bogatstvu i u velikim domovima, kao i oni koji su velike brige i žalosti na zemlji imali, ali su pri svemu tome ugodili Bogu. Takvi su bili Avram, Isak i Jakov. Pa i oni su živjeli u svetu i bili oženjeni, a spasili su se jer su ispunili sve zapovesti Gospodnje. Prema tome, braćo, iako ste nepismeni, iako živite sa ženom i decom i mnoštvom svojih poslova, možete se spasti. Ovo ste sada čuli i mogli ste da se u to uverite. Zato nemojte govoriti da ste neuki i da vam je iz toga razloga spasenje nedostupno. I nemojte govoriti da živite sa ženom i decom i da vam je to prepreka za spasenje. Sve su to, kao što sam život pokazuje, prazne reči, a čak ne ni izgovori. Svako neka ispunjava one poslove na koje ga je Bog prizvao. Budi blagočestiv i čovjekoljubiv. Trudi se u slavu Božju, na korist bližnjih i na spasenje svoje duše i spašćeš se. A budeš li govorio samo prazne reči, ne odbacujući zla dela i zlu volju svoju, svejedno, u kogod zvanju bio, neizostavno ćeš se sprovaliti u pogibao. Amin.